ja se sa publikom u Budvi jako dobro razumijem i osjećam i oni nekako, kažem, na pravi način osjećaju i doživljavaju to što ja hoću, kažem, svojom muzikom da pokažem, da kažem i onda to mnogo znači kad neko to prepozna i kad neko uživa u tim nekim tananim notama. Nekoliko puta bili, lipo nam je uvijek, rado se vraćamo, ugodno je da sada čekamo svoj dio koncerta, nadamo se da ćemo udovoljiti ukusu publike.